Danas smo posmatrali Beograd sa vode, sa reke, da vidimo koliko se promenio, koliko raste, koliko se razvija, isto kao i naša Srbija. Beograd na vodi je simbol svega onoga što smo uradili u proteklih nekoliko godina. Od najružnijeg dela Beograda napravili smo najveće gradilište u ovom delu Evrope. Mi vodimo politiku gradnje, napretka i razvoja koja obezbeđuje sigurnu i svetlu budućnost za našu decu. I tim putem ćemo nastaviti samo ako obezbedimo mir i sačuvamo stabilnost, što postižemo glasom za Aleksandra Vučića i tim Srpske napredne stranke na predstojećim izborima. Dela govore za sve ono što smo uradili u proteklih par godina. Naša Srbija je umrežena novim autoputevima, novim brzim saobraćajnicama, brzim prugama, izgradili smo nove škole, nove bolnice, nove naučno-tehnološke parkove, otvorene su nove fabrike. Danas mladi ljudi prepoznaju ko ih vodi pravim putem, ko se za njih trudi, ko se za njih bori i vredno radi da im obezbedi uslove za profesionalni i lični razvoj i uslove za zasnivanje porodice i ostanak u našoj Srbiji. U junu mesecu očekuje nas još jedna isplata 100 evra svim našim mladima od 16 do 29 godina. Nastavit ćemo da gradimo lepšu i uspešniju Srbiju, nastavit ćemo da gradimo bolju i lepšu budućnost za našu decu. Danas svaki naš građanin ima podršku i oslonac u Srbiji. To potvrđujemo kroz ulaganje u obrazovanje, u infrastrukturu, u zdravstvo, u privredu, kroz porast plata i penzija. I tako ćemo ispuniti i obećanje da će do kraja 2026. godine prosečna plata u Srbiji biti 1000 evra, a prosečna penzija 500 evra. I znamo da zajedno možemo nastaviti tim putem i u narednom periodu. Borit ćemo se i borimo se dalje za još bolju i lepšu Srbiju. Jer samo zajedno možemo sve.